U znaku borbe protiv korone i kreiranja budžeta protekao je period od formiranja sadašnje gradske vlasti. Budžetski plan je realan, domaćinski, odgovorno planiran, a obuhvata i značajne kapitalne projekte, rekao je gostujući u emisiji Rezervisano gradonačelnik Nikola Lukač. Ugovor o izgradnji fabrike vode, vredan 9,6 miliona evra, bit će potpisan početkom iduće godine. Do kraja januara 2021. i onda imamo neki rok od 828 dana, kako je predviđeno elaboratom, da grad Kikinda dobije fabriku vode koja će omogućiti vodu u skladu sa svim pravilnicima Republike Srbije. To je više decenijski problem pijaće vode koji je ovde u Kikindi. Bili smo vrlo oprezni, pogotovo u nekoliko poslednjih meseci, da na iskustvima nekih naših okolnih susednih opština pokušamo da njihova iskustva u tom negativnom smislu pokušamo da na neki način predupredimo, tako da će, nadam se, potpisivanje ugovora i otpočinjanje izgradnje ove fabrike značiti da ćemo u nekih narednih 2,5 godine stvarno dobiti pijaću vodu na teritoriji grada Kikinde koja će zadovoljavati sve kriterijume pravilnicima Republike Srbije. To znači naravno, u ovom vašem mandatu? Nadamo se da će to biti tako. Mi ćemo dati sve od sebe da to tako bude. Uskoro se završava i javna nabavka za rekonstrukciju starog dela opšte bolnice. Sredstva u iznosu od 284 miliona dinara opredelila je Vlada Republike Srbije. Mi ćemo dobiti sigurno jednu modernu, lepu bolnicu koja će za zdravstvene radnike značiti mnogo bolje uslove rada, a za sve građane ovog regiona mnogo kvalitetniju zdravstvenu uslugu. Naravno, ono što je veoma važno za grad Kikindu u prethodnih, mislim, 2 godine, izgradnja gradske pijace. Kad ćemo moći da pazarimo u novoj pijaci? Mi ćemo sve učiniti da to bude do kraja proleća, negde maja meseca, da mi možemo normalno da pazarimo u novoj gradskoj pijaci. Kada bude pri kraju, naravno, sama gradska pijaca, da taj deo ispred nove gradske pijace bude rekonstruisan, pokušat ćemo to da bude u skladu sa, ajde kažemo, ambijentom kompletnog tog prostora i okoline, tako da ćemo i to krenuti da rekonstruišemo. Dalja rekonstrukcija Kikinske bolnice, gerontološkog centra, zgrade gimnazije bile su neke od tema prilikom nedavnog sastanka gradonačelnika Lukača i narodnog poslanika Milenka Jovanova sa premijerkom Anom Brnabić. Lukač napominje i da je 65 miliona koje je vlada opredelila iz tekuće budžetske rezerve značajno za izmirivanje dugova. Velikih dugova koje je jednostavno neplanski stvoreno, a to je dug apoteke, zato što je u prvom momentu bilo da će to na neki način država izmiriti, međutim u toku ove godine to je doneta odluka da to moraju da saniraju lokalne samouprave. To je neki dug od 110 miliona dinara. Uspeli smo da u narednom periodu napravimo sporazum i da isplaćujemo u narednom periodu i u narednoj godini. Ono što je naravno vrlo opterećujuće, da, u ratama će se isplaćivati, i naravno ono što je vrlo opterećujuće, verovatno neočekivano za bilo koga, to su takozvani cipelići ili troškovi za troškovi putovanja do radnog mesta, gde smo bili opterećeni baš u poslednjih nekoliko meseci i tužbama, međutim sve smo to uspešno, ajde da kažemo, reorganizacijom svih troškova uspeli smo nekako normalno da funkcionišemo i da normalno saniramo sve to i napravimo plan za 2021. Da se to izmiri. Tako je, da se sve to izmiri. To su nekih par, to je nekako oko 200 miliona sve ukupno za ove dve stavke koje je trebalo isplanirati u ovoj i u narednoj godini. A u narednu godinu ulazimo u vanrednoj situaciji. Lukač je apelovao na građane da se uzdrže velikih prazničnih okupljanja i pridržavaju mera kako bismo usporili širenje virusa.
Smatra da su se Kikinđani od početka pandemije pokazali kao odgovorni i iskazali solidarnost. Verujem da čak i oni koji su možda pomislili da je ovo bezazleno, kada vide u svom okruženju... Mnogi dalje to misle. Ali vidite, mislim, kada... Mnogi, ima onih koji dalje to misle. Kada vidite u svom okruženju prijatelje, rođake, kada neko, nažalost, izgubi život, kada vi vidite da teško prolazi kroz taj ceo proces oporavka, verujte mi da i većina građana Kikinde je shvatila to ozbiljno, ovom prilikom stvarno im čestitam i stvarno smo uspeli da nekako sve te mere sprovedemo i da evo u ovom momentu usporimo to širenje ovog opakog virusa. Svima koji slave po Gregorijanskom kalendaru, gradonačelnik je čestitao Božić. Sugrađanima je uputio i novogodišnju čestitku. Svima bih poželeo zdravlja, zato što zdravlje nam je u ovom momentu i u ovoj godini. Videli smo da nam je ono najvažnije. Naravno, nakon toga sreće, radosti i veselja, napretka u narednoj godini i stvarno očekujemo da ćemo zajednički prebroditi sve ove prepreke i da ćemo od grada Kikinde napraviti još bolje mesto za život i rad. Reprizu emisije Rezervisano možete pogledati na našem programu u utorak od 21 sat.